pravimo nasuvo sa krompirom, izinstali smo jedan luk, dodali smo jednu dobru kašiku aleve crvene paprike, ukoliko volite ljuto možete da dodate i crvenu papriku. Skuvali smo 4 velika krompira, sad ću to ostavimo, možete da ostavite kockice, možete malo i da izgnječite. Ja više volim da bude malo izgnječeno. I dodat ćemo 500 g makarona, s tim što možete i da napravite valjuške. E, tako. I sada ćemo i ovo da dodamo. Još bolje bi bilo da smo napravili domaće valjuške. Promešamo. I ručak nam je gotov, može i večera. Posno je. Tako da je idealno i za posne dane. E, evo ga. Malo ćemo samo na vatru da se to sve sjedini. I ručak je gotov. Prijatno!